svečanom maturskom večeri 22. juna za Kovačičke osmake završilo se najlepše đačko doba. Nesigurnim koracima, sada već bivši učenici osnovne škole Mlada pokolenja, krenuli su napred u nove pobede, ostavljajući za sobom pregršt uspomena. Jeste i velika tuga zbog odlaska stare, a opet i neki novi početak što dolaze nove generacije. Znači, ovo nije kraj ni za ovu generaciju, ovo je jedan novi početak. Ovo je možda malo tužan događaj zato što sve prolazi, ali svakog od nas čeka novi početak koji ćemo započeti i možda bi trebalo svi da krenemo svojim putem, ali da nam ipak ostane u sećanju naše društvo i naše najlepše doba. Da li bi se opet vratila u prvi razred i upisala osnovnu školu? Svakako, zato što je to bilo jedno najlepše doba školsko, životno i nekako će mi sve nedostajati jednog dana kad se setim kako je sve počelo. Bilo je divno. Naravno da bi se vratio jer tu sam upoznao mnogo dobru učiteljicu, mnogo dobro društvo i sigurno bi se šalili kao što se i danas šalimo. Po čemu ćeš najviše pamtiti ovo doba? Naravno po mom dobrom društvu, po dobrim nastavnicima, profesorima, to što smo uvek bili složni i što se nismo svađali. To će uglavnom biti moji najbolji drugari kao i svi ostali. Naše šale, naše dobro raspoloženje, uvek je bilo sve divno. Svečani deo večeri otvorili su sami učenici koji su se prisutnim roditeljima i nastavnicima zahvalili na podršci svih ovih godina. Učenicima su se obratili njihove starešine, kao i direktorka osnovne škole Anjička Biraš, koji nisu skrivali radost, a ujedno i tugu z njihovog odlaska. Nakon toga usledila je dodela svedočanstava. Osnovnu školu u Kovačici uspešno je završilo 70 maturanata, od čega su troje nosioca Vukove diplome. Anastasija Tanackov, Ema Farkaš i Jarmilka Hriješik, koja je ujedno i đak generacije. Specijalne diplome za dostignute izvanredne uspehe dobilo je ukupno 37 učenika. Ova generacija meni po redu, peta generacija, pamtiću ih pre svega po humanosti, po druželjubivosti, po drugarstvu, po razdraganosti i jako kao vesela generacija, to jest 8-4 veselo odeljenje. Ne samo da ste vi njih nešto naučili, da su oni naučili nešto vas. Pa šta su vaši đaci vas naučili? Pa evo jednu lepu lekciju o humanosti, pre svega o drugarstvu. Za nekadašnje učenike ovo nije kraj. Sada pred njima je važna odluka o budućem zanimanju. Veliko interesovanje učenika je za Kovačičku gimnaziju, zatim dosta njih upisuje srednje škole u Pančevu, poneki u Zrenjaninu, Beogradu i neki naši učenici otišli su upisali zapravo srednju školu u Slovačkoj, to je srednje škole. Moj odabir je tehnička škola u Pančevu. Zašto? Zato što živim tamo, a i zato što sam to nekako izabrala jer mi je to stoji mi i mislim da ću se snaći u tome. Elektrotehničku školu u Beogradu. Zašto? Zato što mene je struja od malena uvek zanimala i rešio sam da krenem u nekom tom pravcu. Poslednje zajedničko veče učenika generacije rođenih 2002-2003. Godine je završeno sa osmesima na licu, a opet sa tugom i željom u očima da se opet sretnu u pesmi i veselju za 10 godina. Poručujem da svi izaberu svoj put kojim će ići, da svi budu srećni i zadovoljni sa sobom i da samo tako nastave. Da dobro žive, da budu pametni i da se lepo provedu večeras i ove naše večere. Da budu pre svega zdravi i srećni, da sanjaju svoje snove, da razmišljaju o budućnosti, a snovi će se ostvariti.